I veliki pozdrav svima, ja sam Ihkrez, dobro došli u novi video. Kao što možete vidjeti, poznata vam je verovatno ova igrica, a upravo ste, to je updateovani, hvala Bogu, raft koji sam igrao ranije. Kao što vidite, verovatno sam bolestan, to jest neverovatno, nego jebeno jesam bolestan, i to mnogo, već nedelju nešto dana, jedva dišem, boli me grlo, glava, imam temperaturu, sve, znači nije, mnogo mi je loše, ali dobro, rešio sam da uzmem da snimim klip napokon, jer mi se stvarno neverovatno snimalo, a nisam imao snage, znači uopšte bilo šta da radim, i onda sam rešio sad radi, rekao malo da uzmem da probam da igram ovaj novi, znači da ga uhvatim, novi raft, updateovana igrica, neću kažem skoro, vjerojatno je davno jer nisam uopšte video, ali kad sam teo skinem neku novu igricu, vidio sam kao updateovani raft, ovo ono, dosta novih stvari i stvarno ima mnogo novih stvari, kao što možete da vidite ovdje, idem, mislim da idem redom, ima sve i svašta bukvalno, neke stvari fale koje sam primetio, ne znam iz kog razloga, ali, ono, bože moj, šta su ubacili što mi se jako sviđa, jako, ubacili su krevet, kao što u Minecraftu kad padne noć, ranije kad sam ja igrao, morao si da čekaš ono da prođe cijela noć, pa da, mamicu ti, pa da čekaš da prođe cijela noć, pa ujutru svanje, onda ti nastaviš da radiš. Sad kad padne noć, legneš, spavaš, ustaneš jutro i tebi mirna glava, jel tako? Tako, tako da, ovako, ja sam se ovo malo nešto osnovno razgradio, znači imam to za vodu, ovo za hranu, imam krevet i malo sam proširio raft, jer naravno kad krenete, krećete sa mnogo manjim raftom, da se zna, tako da malo sam uzeo da radim onako van snimanja, za početak da imamo onako dosta stvari. Šta treba da uradimo? Treba znači da se raširimo, to jest proširimo, još malo, relativno. Pokupimo buriće, tu imamo vodu, čekaj da pijemo vodu obavezno. Znači malo pre, dok sam naučio, dok sam se setio onako u fazonu, kako čovječe treba, čekaj, stavim, a to, yeah baby, kako da stavim da pečem ribu, da pijem vodu, kako ovo, kako ono, pola stvari sam zaboravio, znači ljudi, mnogo dugo i nisam igrao igricu, realno, i onda onako, znači, može da mi se oprosti s te strane. Skupljamo, znači, resurse, pravili smo ovo, treba da se, znači, još proširimo, čekaj, to se radi ovako, eto, taj rad. Ići ću malo na tamo, da kažeš, čisto onako radi rijeda, bam, bam. Pa ću da uradim tako, ovdje dva i ovdje još dva beše, smo tako radili, a? Ja ga cenim da jesmo, da. Inače, da, može da se napravi čak i sidro. Pazi, znači sidro, kako bi ga pustili dole i onda da vam raft ne pluta. Jer inače, primetio sam malo pre kad sam igrao tad, kako mi krivo što tad nisam snimao, može da se dogodi oluja. Znači, krene pada kiša, talas i raft vam ovako ide konstantno levo, desno, gore, dole i to. Interesantno je, poprilično. Nije tako dosadno kao što je bilo ranije. Ima dosta novih stvari. Dobro, znači to smo napravili. Čekaj da ovdje uzmem vodu. Da pijem vodu. E, da, treba da uzmemo, da stavim ovo. Samo ne mogu još da provalim odakle ovo dobijam. To mi nije jasno, ali dobro. Nije da sad ja nešto žalim. Čekaj da uzmemo da jedemo ribu malo. To. Još jednom. Pa čekaj, tu. Ne bre, tu. Tu ribicu pojedemo i tako, više nismo gladni, jel tako? Tako, čekaj, ovako imamo, da pokupim ove stvari ovdje. To. E sad ovo, ne, beži. No, nećeš valjda, to nećeš, lutko. Oh yeah, čekaj, sam ga popravio, jesam, to, haha, a nisam izgubio osjećaj iz igricu, oho. Tako da, drugari, nadam se da vam se sviđa ovaj raft, pošto meni su izuzetno sviđa, moram da budem iskren. Tako da ako želite da snijem još, napravimo ceo novi serijal sa updateovanim raftom, obavezno stavite like i pretplatite se na kanal, a mi da nastavimo gdje smo stali, čekaj. Ne, nisam, je, pokupio sam ga, to. Čekaj bre. I to sam pokupio, i da pokupim bure, pa ću da probam da vidim šta treba da napravim zid. Tačnije, malo, kao što sam već rekao, dosta su promenili igricu i ne znam kako se prave neke određene stvari. Dodao sam drva, što je dobro, treba da mi se ispeče ovo čudo. What? Stavio sam ovu vodu, jesam, stavio sam, dobro, čuti. Imamo i neki research map. Ne, receiver antena. Čekaj, to jeste research map? Jeste, negdje sam vidio.
What? What? Research table, a ne map, jao Mihajlo. Jesus Christ. Dobro, ništa bitno nam ne stiže. E da, pojavljuju se i ostrva s vremena na vreme, čisto da znate i to, da se ne čudite ako vidite. Šta treba da uradim? Ako hoću to, i trebam sad, znači, wooden wall, foundation, ne to, wood roof, ne ni to, a više ima kao teč, u čoveče, šta ovdje sve ima? Wooden pillar, dobro, to čisto da nam treba. Wooden wall, ajde da izaberemo, oh, nice! Yeah, man. Oh, God. Po četiri drveta treba. Sine, ovo je već malo zeznuto. To ćemo, ajde da postavimo tako, pa tako, tako. Imamo za još dva. Tu i tu. Dobro, znači, šta nama sada treba? Uglavnom, treba nam dosta drveta. Drve, znači, jurimo drvo, da se razumemo. Čekaj, uhvatim plastiku. Treba će mi plastika posle. Treba nam ono zeleno, znači, granje. Čekaj. Jo, pokvarilo mi se, pokvarilo mi se, pokvarilo mi se. De, plastik huk, plastik huk. Treba mi za bačvu, tako je, dobro je. E, treba nam i drvo. Ne, promašao sam ga. God damn it. Dobro, barem jedno, idi bre čoveče. Ne sviđa mi se uopšte kako igram. Nešto se baš lošo osjećam, bolestan sam, drugari, nikako da ozdravim. Ne, pojao sam pokvaren. To jest, nije pokvaren, ali... nisam ga ispekao. Čekaj, uzem ovu vodicu, pa stavimo vodicu tu, tako. Yeah! Ovako, drvo. Ja ću verovatno onako i van snimanja da igram kako bi skupljao materijale, a kad pravimo... ta ću da igram onako i da snimam, tako da možete da vidite šta sve pravim i kako pravim, da se razumemo. Tako da ne zaboravite da se subscribe-ujte na kanal kako biste vidjeli kada izađe novi video. A sad ću snimam raft u najveći ovih dana, znači sigurno, to da znate unapred. Nemamo ništa da hrane, znači treba da uzmemo malo da pecamo. Da upecamo neku ribicu, da odozgo nam ništa ne stiže bitno, ništa još uvek. Da uzmemo barem jednu, dve ribe, čisto da idemo da preživimo, da ne umremo gladni na moru, da se razumemo. To znate već valjda. Čekaj, treba nam drvce ovo. Da ga ne zaboravimo, treba nam i... O, drvo! Da ću ga hvatim? Hoću, dobre! Yeah! Čekaj. Ići ćemo da promo da završimo barem ovaj zid, ako ništa drugo, na kraju krajeva. I da nas ne pojede ajkola po mogućstvu. Ne, dobro, dobra ajkola. Dobra ajkulica. Nice, čekaj, ovako. Oh yeah. Uskoro će da padne noć, kao što možete već da primetite. Čekaj da uzem vodu. Sipam, stavim. Ovdje nemamo šta... Aha, imamo ribu, da. To je, yeah. Stavimo drvce jedno. A da, morate sad da koristite drvo kako biste ono grejali vodu, kako biste ono spremali ribu i sve. Da. Dosta je dobar update, znači to stvarno moram da kažem, dosta su... Što sam uradio prvo? Oh shit, man. E da, moram da vidim da li to moram da napravim ono od recepata nešto. Kako, ako se sjećate ranije, što sam imao na mom starom onom raftu, jeste kad napravim ovako dužinski pa stavim one mreže da mi čuvaju granje, ovo ono sve to, moram da napravim. Ček samo da legnem, vidite sad ovako legneš i onako dremkaš. Ja mislim, barem bi tako trebalo da bude, a? Can't fall asleep during daytime. Pa nije daytime, druže, pogledaj koliki je mrak. What the fuck, igrice? Ma daj, bre, vrate, mora me neko sprda. Čekaj da uzem ovo drvo pa ću da legnem onda. Ako je sad daytime, a? Sad može, a? Haha, let's go. Okej. Moramo da uzemo, pijemo vodu, znači, tako. Pa sipaj, pa tu stavi. Nemamo ribu, znači moramo da upecamo ribu. FFS. Okej. Nikakav problem, to nije za mene. Ne, nikakav to problem nije. Sad ćemo. Opsti žajkola, nemoj da me napadneš. Ne? Dobro je. Ćuti. Nije nas napala, to je dobro. Ajde, ribo, uhvati se. Tako je, čekaj. Op, to. Stavimo. What? Nešto sam spekao već. Spekao sam ovu ribu ovdje. To moram da pojedem, tako. E sad, čekaj da vidimo A već sam izabrao, dobro. Imamo, ja mislim da završimo zid. To. Yeah, man! Oh, yeah! Završao sam zid, nice! Super.
super duper muper, sviđa mi se. Kako je, znači, dobro, da li je moguće da se meni ovakve igrice ovoliko sviđaju? Ne znam, vjerovatno jeste moguće. Čim je igram, logično. Čekaj da uzem drvo, da uzem onu plastiku. Pa mi treba onaj barrel da uzem. God damn it. E da, šta mi još treba? Hoću pogledam. Čekaj. Wait a second. Ne, hoću to. Ok, može, nice. Mnogo malo drva imam, čoveče. Mnogo malo drva imam. Čujem te, džukjelo. Ne, poješće mi, poješće mi, poješće mi, poješće mi, ne. Ne, ne, poješće mi. Neće, čuti, čuti. E sad nemam dovoljno drva kako bi popravio. No, na 65% health-e. Jao, god damn it. Ništa, šta sam teo da radim? Teo sam da radim da proverim da li mogu da pravim sada. Gde mi ono baklja, ono svetlo za noć. E sad, problem je što ja mislim da mi tu treba research table i fali mi još 13 drveta. Znači, da li je moguće? Ne plastika, Mihajlo, drvo ti treba. To što ide od osku, to ti treba, bravo. Treba mi drvo, da vidimo šta mogu da uradim sa research table. Da li na njega mogu da učim to što treba da pravim ili nešto slično. Mada, mislim da da, mislim da da. Samo trenutak da ja pravo... ovde se sve drva, kao da su znali, čoveče. Kao da znaju, ekstra. To... brzo, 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 ovamo oduzem još dva, mada mislim da već dovoljno imam, nisam siguran, mislim da imam, trenutak. Wow, gledaj ovo neke stene, druže, ju, brukica, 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 brukica. Ček, to, e sad ovako, research table, imam, to, treba mi, e sad šta ja sa njim radim, aha, čekaj, ne, tako ti ćeš da stojiš otprilike, bam, tu, e sad ovako, čekaj, what the fuck man, uplaši me čoveče, idi bre, vidite kako se pomeramo, kako je jezivo, čekaj, open, what the fuck man, i sad tu trebam da istražujem sve ovo. Wow, metal fishing rod, binoculars, scrap hook, net launcher, shovel, lopat, metal shear, what the actually fuck, what, small storage, ovo je vjerovatno kao chest, to mi isto treba by the way, da i on će da stoji tu, čekaj vjerovatno storage jeste, da. Da, to je to, nice. E sad ako bi ovo mogo da ga, ako ga removem, da li ću da ga, čekaj, da li ću da ga polimim samo da ga sklonim. To, druže, nice. Ti ćeš da stojiš tu. He, nice job, mate. Oh shit, pobeći će mi. On neće mi pobeći, on ide prema meni, evo. Nice. To. Yeah, man. Haha. E, ovo uopšte... uopšte nije loše, znači tako da jako mi se sviđa. U suštini, ovdje ću da završim epizodu. Napravili smo neke najosnovnije stvari. Stvarno mi se sviđa, znači igrica je u odnosu na pre veoma dobra, znači veoma dobra. Tako da, ako vam se sviđa, obavezno stavite like i obavezno napišite komentar i obavezno mi recite da li želite da nastavim da snimam Raft, jer ja i te kako želim. Tako da nadam se još jednom da ste uživali, a mi ćemo naravno se vidimo još kad malo više ozdravim, da mogu lakše da snimam, da mi ne bude ovoliko teško. Vidjet ćemo se u nekoj sljedećoj epizodi Rafta, naravno do tada veliki pozdrav, ćao!